Zašto rane sporije zarastaju kod osoba sa dijabetesom, saznali smo od primarijusa doktora Aleksandra Adamovića. To je problem cirkulacije, problem neuropatije, nerava i problem infekcije. To su tri stvari koje će, kad nastane rana, praviti problem. A rane će nastati ako je, sve su promene na koži u direktnom, direktno povezane sa nivom glukoze u krvi. Znači, što imate vi, manje regulisan dijabet, vi ćete imati više neželjenih efekata. Znači, problem je regulisati sam dijabet, onda ćete, ovde ne pričamo o ekstremnim slučajevima, gde to bude problem i kad se to reguliše, ovde pričamo o onom što je najčešće. Znači, najčešće ćemo imati, kad ovo regulišemo, onda ćemo imati regulisano i ovo. Ali, kažem, preventiva, ono što sam pacijent može za sebe da uradi, znači, da koristi za negu sve ove preparate o kojima smo govorili, hidratni kremovi, uljane kupke, redovna higijena, stopala, korišćenje određenih kremova za stopala, uklanjanje velikih naslaga, ili obično oni koji imaju dijabetes da su stopala keratotična, zadebljala. Znači, sve to treba, jer ako imate zadebljalo stopalo te kože, ona će pucati. Čim ona puca, imate lakšu mogućnost infekcije. Tako da, ta preventiva je tu jako, jako važna. Prvi put kad se javi pacijent zbog takvih problema, treba ga obučiti. Iako je pacijent shvatio šta je problem, on će dolaziti kod lekara samo kad mu nije jasno nešto. Ili, ne daj Bože, ako se nešto pojavi, pa da mu je potrebna posebna neka intervencija da se nešto uradi. Ali, uglavnom je to po potrebi. Nisu tu potrebne redovne kontrole, sem, kako kažem, ako nešto se napravi, onda dok lečite morate kontrolisati to svoje lečenje, da vidite šta ste radili, da li je ta terapija dala rezultate koje ste vi pretpostavili da ćete dobiti. Samo kontrola je vrlo važna, da se, to sam rekao, da pacijenti gledaju svoje stopala maltene svaki dan da vide da li se nešto dešava. Što pre oni primete i dođu, manje ćemo imati posla i mi, a oni manjih problema kasnije u životu.